Znanje je samo skupljanje informacije ukoliko te informacije bar jednom ne upotrebite. Postoje mnogi načini za to, od svakodnevne komunikacije, posla, života ili kvizova. Dobrodošli u Mozaik. Ovo je 76. susret tokom ova dva ciklusa. Ja sam Danijela Pantić-Sonić i radujem se što večeras sa mnom u studiju vidi poznata lica. Na crvenoj poziciji Ivan Gavrilović. Dobrodošli. Hvala puno, bolje vas našao. Hvala. Na plavoj poziciji Petar Stanisaljević. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Hvala. Evo, ja ću prvo Ivana pitati kako se osjeća i da li je spreman za još jedno druženje i takmičenje. Vrlo dobro, hvala na pitanju što i vama želim. Uvijek spreman za takmičenje, dobru i fair borbu, pa kako bude. Odlično, jel volite kvizove, jel učestvujete na njima? Tako, tako, veoma volim kvizove. Učestni sam u poslednjih 4-5 godina, tako da, to je to. A kad niste u kvizu, jel gledate kod kuće i takmičite se? Pratim, naravno, naravno. Mnogo uspeha vam želim. Hvala puno. Sa vama je Petar, kao što sam rekla. Petar je učestvovao u jednoj samoj emisiji u prethodnom ciklusu i drago mi je što se ponovo vidimo. Takođe. Sve nešto promenilo od tada do danas? Pa nije nešto mnogo, eto, malo sam dobio boju. Na odmoru. Na moru, što se kaže, napunio baterije. Bravo. Za nove izazove, za novu igru, pa kako bude. Bravo. Hajde da podsjetimo gledaoce, čime se bavite, šta radite? Viši stručni saradnik na Filozofskom fakultetu. I tako, mislim, sport mi je uglavnom ovako pasija. Volim naravno i kvizove, ali... Koji sport? Nešto posebno ili? Fudbal i tenis ponajviše. Igrao sam rekreativne turnire i igrao sam u mlađim kategorijama. Ozbiljni fudbal, da kažem, prvu srpsku ligu. Divno, divno. Sada pratite samo, pretpostavljam, jel? Pratim i rekreativno, eto, termine sa društvom i... Odlično, odlično. Želim mnogo uspeha. Hvala najljepše. I pred samo takmičenje, hajde da čujemo i koje nagrade očekuju naše učesnike. Prvoplasirani u kvizu Mozaik dobija 300.000 dinara i nagradno putovanje, a drugoplasirani dobija 100.000 dinara i nagradno putovanje. Sve smo rekli, sada je vreme za igre. Sada ćemo da nižemo brojeve u nizove i da tražimo broj koji nedostaje svakom pojedinačnom nizu. Evo brojeva za Ivana. 14, 11, 66, 18, 18, 15, 23. Dalje. Možda 20. Ne. Odgovor je broj 11. Evo, kako smo došli do broja 11, svaki drugi broj je zbir cifara prethodnog broja uvećan za 6. Otvaramo drugi niz. Sada imate brojeve 105, 210, 30, 60, 10, 20, 4, 8. Dva. To je broj dva, jeste. Prvi broj je pomnožen sa dva, a naredni je podeljen sa sedam, pa pomnožen sa dva, pa deljen sa šest, tako dalje. Otvaramo i treći niz za vas. 217, 3, 222, 11, 805, 16, 728. Devet. I tačno je. Ovo su poslednje sekunde i tačan odgovor. Odlično. Ivane, osvojili ste 6 poena, a sada rešavamo Petrove nizove. Evo ga, prvi. 37, 12, 48, 23, 56, 21, 89. Tražimo broj koji nedostaje ovom nizu ili koji je logičan sled ovih brojeva. Šezdeset četiri, ne. Ivane, da li vi imate rešenje? Ivane? Ne. Blizu ste bili, broj 63. Svaki drugi broj je proizvod množenja cifara prethodnog broja umanjen za 9. Otvaramo drugi niz. 5, 10, 7, 28, 23, 138. Dva.
131. Jeste. To je tačan broj. Pretpostavljam da ste, vidjet ćemo i rješenje, da ste na ovaj način došli do ovog broja. Da. Da. Prvo, dakle, prvi broj je pomnožen sa 2, umanjen za 3, zatim sljedeći je pomnožen sa 4, umanjen za 5 i tako dalje. Otvaramo treći niz. To su sada brojevi 6, 21, 37, 54, 72, 91, 111, 132. 154. 154 je tačan broj i rešenje ovog niza. Da li ste koristili ovaj sistem? Da. Da. Odlično. Rezultat je izjednačen. Pogledajmo tabelu. I Ivan i Petar osvojili su po 6 poena u igri nizovi. Pravila znate. Na redu je igra Daj mi slovo, vi birate slova. Ivan, počinjemo od slova. A. A. Petra? N. N. C. C. I. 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 I još jednom. T. T. L. L. S. S. O. O. R. R. K. K. Još jedno slovo. A. Još jedno A. Vreme, 30 sekundi imate za ovu igru. Vreme je isteklo. Koliko slova ste upotrebili za svoju reč? 8 slova. 8. Petre, vi? 9. 9. Lansirati. Lansirati. A vaša reč je? Kosilica. I kosilica, to je Ivanova reč. I dobijate nagrad poene. A ti poeni su 22, 20. Pogledajmo sada tabelu. 20 poena osvojio je Ivan u igri Daj mi slovo, 22 poena Petar. Ukupno 26 poena za Ivana, 28 za Petra. Idemo dalje. Na redu je računaljka ili abakus. Počinje Ivan. Ivane, ovo je vaš prvi zadatak. Sto pet. Tačno. Idemo na drugi. 474. Bravo. Idemo na treći. 116. 116, još jedan tačan odgovor. Idemo na četvrti zadatak. 1. Dalje. Petre. Dalje. Ivane, osvojili ste 11 poena. Odgovor je 188 za ovaj zadatak. Sada je Petar na redu. Petre, spremni? Spreman. Bravo. Evo prvog zadatka za vas. Sto pedeset sedam, ne. Ivane? 287. Jeste, 287. Otvaramo drugi zadatak za Petar.
Dalje. Hoćete vi da pokušate, Ivan? 38. Tako je. Idemo na treći zadatak. Imate vremena. Broj? 38. Ne. Ivane? 30. Ne, ovde je rešenje broj 90. U ovoj igri poeni idu Ivanu. Pogledajmo tabelu. Dakle, u igri Abakus Ivan je osvojio 17 poena. Za tačne odgovore dobio je i nagradne poene. Ukupno 43 poena za Ivana, 28 za Petra. Na redu je igra štafeta. Počinjemo je od reči mikrofon i slovo N. Slova N. Nacija. Nacija. A. At. T. Abakus. S. To je bilo. Ab. Abakus. Ab. Da, vaša greška. Dobro, ovo je bio tek početak i tek smo krenuli, tako da je malo poena za sada. Dva poena idu Petru. U igri štafeta Petar je osvojio 2 poena, Ivan je ostao bez poena, 43 poena za Ivana, 30 poena za Petra. Na redu je igra Magellan koju počinjemo iz Tokija. Ivane, na koju stranu sveta idemo? Jug. Jug, može. Evo prvog pitanja. Japanska reč koja ima značenje hvala je... Arigato. Tako je. A koja je naša devojka sa gitarom živela više od 2 decenije u Japanu? Možda Jadranka Stojaković? Jeste. Jadranka Stojaković. Treće pitanje. Kako se zove kodeks ponašanja i životne filozofije samuraja? Bushido. Bravo. Još jedan tačan odgovor. Idemo na sledeće pitanje, četvrto. Kako se zove slavni japanski arhitekta, vođe projekta obnove Skoplja posle zemljotresa 1963. godine? Dalje. Yamamoto. Ne. Kenzo Tange. A koji japanski grad po svojim restoranima i veštinama u pripremanju hrane nosi nadimak Kujna Japana? Kujna Japana je... Šta mi? Možda Sapporo. Ne. Petro, šta vi mislite? Kyoto. Ne. Osaka. Idemo dalje na jug. Po državnom uređenju Filipini su... Republika. Republika, jeste. A kako se zove glavni grad Indonezije, ako krenemo još dalje? Džakarta. Dolazimo do Indonezije i Džakarte, tako je. Odlično. Petre, koju stranu birate? Zapad. Zapad, dobro. Isto polazimo iz Tokija. Tu se ništa ne menja. Te ću vas pitati koji grad je bio prestonica Japana pre Tokija? Edo. Ne. Šta vi kažete? Kyoto. Kyoto? Što sad niste rekli Kyoto? Idemo na drugo pitanje. Tradicionalno japansko pozorište u obliku igrane drame zove se... Kabuki. Da, kabuki. A kako se zove poznato japansko alkoholno piće od pirinča? Sake. Tako je, sake. Da. U operi je Madame Butterfly, a njeno ime je... Čočosan. Tačno. Idemo na zapad. Glavni grad Afganistana je... Kabul. Tako je. Koja afrička zemlja se nalazi na ulazu Atlantskog okeana u Sredozemno more? Maroko. Maroko. Odlično, ovo je šesto pitanje. I sedmo pitanje. Po državnom uređenju Maroko je... Kraljevina. Kraljevina, tačno. Odlični ste bili u ovoj igri. Podjednak broj poena ste osvojili. Pogledajmo na tabeli koliko je to. 24, 24. U igri Magellan osvojili su naši takmičari ukupno za Ivana 67 poena, za Petra 54.
Sad je na redu igra do vrha i mi u ovoj igri idemo u pozorište, a Ivan će nam pomoći da dobijemo odgovore na pitanja, odnosno na pitanje, jedno je pitanje. Ko su autori ovih poznatih dramskih dela? Ja ću vam reći delo, a vi meni autora. Može? U redu. Evo prvo, Hamlet. Šekspir. Tako je. Podvala. Dalje. Milovan Glišić. Hamlet. Šekspir. Da. Podvala. Milovan Glišić. Tako je. Galeb. Čehov. Čehov. Radovan III. Dušan Kovačević. Tako je. Pokondirena tikva. Jovan Sterija Popović. Tačno. Kreštalica. Dalje. Joakim Vujić. Hamlet. Šekspir. Da. Podvala. Milovan Glišić. Tako je. Galeb. Čehov. Da. Radovan III. Dušan Kovačević. Tačno. Pokondirena tikva. Sterija Popović. Tačno. Kreštalica. Joakim Vujić. Joakim Vujić. Koštana. Bora Stanković. Tako je. Ožalošćena porodica. Nušić. Nušić. Gorski vijenac. Njegoš. Tako je. Izbiračica. Kosta Trifković. Tako je. Čarapa od 100 petlje. Milovan Vitezović. Ne, Aleksandar Popović. Moramo na početak. Hamlet. Šekspir. Tako je. Podvala. Milovan Glišić. Da. Galeb. Čehov. Da. Radovan III. Dušan Kovačević. Tako je. Pokondirena tikva. Sterija Popović. Da. Kreštalica. Joakim Vujić. Tačno. Isteklo na sedmoj tački Koštana, a vi imate šest tačnih odgovora. Sada je na redu Petar i pitanje za vas glasi: ko je od ovih poznatih ličnosti bio doktor, a ko nije? Vi odgovorite sa da ili ne, ja ću vam reći njihova imena. Ursula von der Leyen. Ne. Odgovor je da. Ursula von der Leyen. Da. Che Guevara. Da. Tako je. Agostinho Neto. Ne. Odgovor je da. Idemo na početak. Ursula von der Leyen. Da. Da. Che Guevara. Da. Tako je. Agostinho Neto. Da. Da. Glinka. Ne. Ne. Tako je. Laza Kostić. Da. Ne. Ursula von der Leyen. Da. Da. Che Guevara. Da. Tako je. Agostinho Neto. Da. Da. Glinka. Ne. Ne. Laza Kostić. Ne. Ne. Allende. Da. Da. Josip Pančić. Da. Da. Lazar Paču. Ne. Još jednom da. Moramo na početak. Ursula von der Leyen. Da. Che Guevara. Da. Tako je. Agostinho Neto. Da. Da. Glinka. Ne. Tačno. Laza Kostić. Ne. Da. Allende. Da. Odgovor tačan. Josip Pančić. Da. Tačno. Lazar Paču. Da. Da. Jovan Cvić. Ne. Ne. Conan Doyle. Da. Da, bio je. Stanislav Lem. Ne. Sreća vaša. Isteklo. Te je isteklo vreme. 20-12. To su osvojeni poeni naših takmičara u igri do vrha. Pogledajmo tabelu. 79 poena osvojio je Ivan, 74 poena do sada osvojio je Petar. Ostaje nam još jedna igra. Završamo igrom Kurir koja će odlučiti ko će biti pobednik u ovoj emisiji. Počinje je Ivan. Ivane, za brod poruka dolazi sa adrese: more, reka, zaliv, luka. Šta mislite? Možda luka? Ne. Petre? Reka. Reka ne, već zaliv. A za slavnu peruansku pevačicu i mu sumak poruku donosi lasta, albatros, roda, kondor. Recimo kondor. Kondor, da. Poruku za ribolovca tražimo na adresi: štap, varalica, glista, udica. Možda glista? Glista jeste. Poruka za Istru dolazi sa adrese: Jadran, poluostrvo, Hrvatska, Slovenija. Poluostrvo? Poluostrvo, tako je. Za dobar letnji provod biramo šator, hotel, salaš, vikendicu. Hotel. Hotel, odlično. A poruku za Ohrid šalje Biser, Pastrmka, Stevan Hristić, Vladika Nikolaj Velimirović. Pastrmka. Pastrmka jeste još jedan tačan odgovor. Ivane, zaliv, glista, hotel, Pastrmka, kondor, poluostrvo. Kalifornija. Kalifornija, tako je. Kalifornijski zaliv i poluostrvo, hotel Kalifornija, čuvena pesma, kalifornijska glista, pastrmka i ptica kondor. Petre, vaš je red. Može? Može. Poruku za Baru tražimo na adresi: žaba, lokvanj, blato, komarac. Blato.
Blato, ne. Ivane? Lokvanj. Ne, već komarac. A iz parka poruku šaljemo na adresu Ljuljaška staza, klupa, trava. Šta mislite? Trava. Trava nije. Staza. Staza nije, klupa je. Spremamo doručak i biramo čaj, kafu, mleko i jogurt. Mleko. Mleko, da. A poruka za kalendar dolazi nam sa adrese. Dani, meseci, nedelje, godine. Šta bi bilo? Meseci. Ne. Godina. Da, godina. Dolazak gripa najavljuje temperatura, kašalj, kijavica, glavobolje. Kašalj. Kašalj, da. I poruka za naočare dolazi nam sa adrese oko, nos, uvo, ram. Uvo. Uvo, da. Petre, komarac, klupa, mleko, godina, kašalj, uvo. Magarac. Tako je. Magarac. Postoji neka, postoji izreka kada neko preuveličava, ne pravi od komarca magarca. Tu su magareće godine, čuvana knjiga Branka Ćopića, bolest veliki kašalj koji se naziva i magareći kašalj. Magareća klupa je za one koji nisu bili dobri, pa je to kaznena klupa, a velike uši su jedan od simbola ove životinje. Evo nas na kraju, pogledajmo još jednom tabelu. Pre nego što se rastanemo, 16 poena u igri Kurir osvojio je Petar, 25 poena u istoj igri osvojio je Ivan i time pobedio u ovoj emisiji 104 poena za Ivana, 90 poena za Petra. Ivane, čestitam na pobedi. Hvala puno. Čestitam na borbenosti, dobrom učešću. Da li ste čuli za neviđene? Neviđeni u Beogradu u objektivu Riste Marijanović. Nisu. Eto, postoji i takvi. Od 1936. do 1946. Bojan Dimitrijević, Branislav Stanković i Branimir Gajić. Ovo sve izdaje službeni glasnik i ovo je poklon za vas. Hvala. Evo, izvolite. Pre nego što se rastanemo, želim da čujem utiske danas. Pa dobra borba. Očekivano je bio težak duel. Zadovoljan sam generalno igrom. Abakus, eto, nije mi odgovarao. To jest, nisam nešto ni vešto u toj igri preterano. Ovo ostalo je bilo korektno, tako da možda štafeta je moglo više poena na moju stranu, ali dobro, možda i taktički malo s Ivanove strane. Čestitam na pobedi, to je to. Možete samo knjigu ovako da je vidimo. Aha, može. Da. Pa možda i ova igra posljednja mogla nešto da odluči još, ali tako, bilo je mala razlika u poenu. Nije dao prostora. Rešio je svoje. Tačno. Sve u svemu dobra borba. Tačno. Jeste, odlično ste se borili. I vi, naravno, Ivane, evo što reče, niste dali prostora da neko pobedi sem vas, što je dobro za vas. Vi dobijate iz leksikona nacionalnih parkova knjigu o Kopaoniku. Izvolite. I da čujem vaš utisak. Pa kao što je Petar rekao, zaista ovo je očekivano teška borba. Neizvestan rezultat do samog kraja. I to je to. Čestitke Petru na odličnoj borbi i verujem da će imati više sreće u nekom narednih ciklusa ako se bude pojavio. Vama želim mnogo uspeha u nastavku. Vidimo se već sutra. Tako je. Dragi gledalci, i mi se rastajemo, ali naravno na kratko. Vidimo se već sutra u istom terminu od 18:30 uz Mozaik. Nadam se da ćete biti sa nama kao gledalci ili kao takmičari. Ukoliko želite da budete takmičari, da se družimo ovdje u studiju zajedno, onda se prijavite. Prijavu možete naći na portalu kurir.rs. Do narednog susreta, svako dobro i doviđenje. We'll be right back.